Mitra, zvao sam, Vojaža. Verovatno, Dex Roka zovem, kasne sate ga zovem. Aj ljudi, zovemo Dex Roka. Zovemo Dex Roka Batongu. Evo, zovem ga na telefon i verovatno spava, pošto on dosta rano leže, ali zovemo Dex Roka. Gle sad Batonga. Ančićku mi daje broj telefona, da Ančićki. Gde si, Dejane, kamenu? Šta radiš? Evo me, ništa, brate. Svaka otkud ne spavaš, brate moj? Brate, Kasla se, bravo, legendo, šalim se malo. Slušaj, brate, u live-u si hteo sam, brate, da te pitam, jel si se organizao nešto za Novu godinu? za Novu godinu? Da. Pa ne znam, što pitaš? Nije objasno. Pa, brate, slušaj, ja organizujem moju Novu godinu. Aha, dobro. I slušaj, zove mi youtubere i snimat će se klip, zove mi ovako neki priveti i tako, bit će i devojaka, bit će svega. Pa, jel bi voleo, brate, da dođeš? Pazi, imam neke planove, ali... Ček sekund, izvini, donacija, stani sekund. Aj reci sad, Batonga moj. Kažem ti, imam neke planove, ali ako budemo ubacili neke rok čokolade i ovo za žurku, možda bi mogli... Brate, vidi, dođeš sa tvojim čokoladama, tu se ispromoviš, bit će tu sve super, veruj mi. Može. Znači, ima šansa da dođeš, Batonga, da te ja ovdje upišem na 50%. Pa pazi, ima 0,5% šanse. 0,? 0,5% piše. 0,5, pa nije to kvota, jebote, šta je, ti normalno? Da ne bude sada kažem 0%, razumeš? Asi, neki Dražo. Jebote, vidi, ja te očekam za mnogo, evo ljudi svi pišu mora Dex Rock da dođe. Šta kažu? Evo, Simi, Dex Rock mora doći, bez njega neće biti dobra noga, znaš šta? Ajde, Batonga, ništa, ja ću ti se javiti za nekih 5-6 dana pa da mi potvrdiš sigurno da li dolaziš. Ajde. Pazi da ne likuješ broj, ako mi likuješ broj, brate, ubit ću te. A čemu? Sad ću namerno, sažniš. Znaš ka? Ajde, ljubite, brat, čujemo se. Ajde, čao. Ljudi, inače, Dex Rock je, kako se zove, otvorio svoje čokolade, napravio svoje čokolade, moram da stavim story, on mi je, brate, poslao čokolade da ja sve pojeo. Tako da, svi kupite Dex Rock čokolade, on kaže 0,5% šanse da dođe. Šta je, brate, lik ufura, znaš ka?